Anđela, ja sam Nađa i dobrodošli naš novi challenge i ovoga puta stres. Danas radimo hot pepper challenge i da. Ovo je počelo loše nego po mene jer Anđela mrzi ljuto. Ja volim, ali ne preljuto. Čekaj, Nađa, čekaj da objasnimo o čemu se radi u stvari, da? Ovdje imamo papriku koju vidite kako je jako lijepo dekorisana, to nam je naša mama dekorisala. Da. I paprika je jako zdrava, mi zato volimo da jedemo papriku jer su to vitamini. Lek za papriku. Lek za papriku, naravno. To su vitamini, možemo jesti ljute i slatke paprike. Paprike su zdrave, jedite paprike. Šalim se, ne, ozbiljno. Imamo mnogo vrsta paprika. Da, neke ljute, neke ne, ne znam koje su koje. Možemo da pretpostavimo, ali moramo da jedemo paprike. I moramo od svake paprike po 3 zalogaja. Tako da, biće teško, imamo vodu, imamo mlijeko, mlijeko nam pojmi iz kog razloga imamo. A mlijeko zato što mlijeko sam čula da kao smanjuje gorenje. Aha. A voda je li vada? Okej, i... Znači, fora je u tome da svaku papriku probamo. Nije fora da uzmemo 3 zaloga, nego da probamo i vidimo da li je ljuta ili nije. Da, ali moramo da pojedemo 3 zaloga, sve jedno, i ako je ljuta i ako nije. Tako da, Bljuvat ćemo vatru, verujem. Ostanite s nama i podržite ovaj video, znači što ćemo jesti ljute papriku. Ako se plašite, ja se plašim, lajk. Ja se plašim. Jako se plašim. Koga to ove paprike ovdje? U isto vrijeme. Čemo da krenemo sa sigurnom ili nećemo ipak? Gde ostavimo za kasnije? Ajde, gde ostavimo za kasnije. Koje ćemo? Ćemo ovo. Ajde. Ćemo, ali da bi bila ljuta mora da se pojede kod semenki. Pa svude je ljuta, ne brini. Ajde. Sigurno? Da. Ajde, zimi, zami, šum, ubijem te paprikom. Zamislimo kao... Ali kao da se mačemo. Čekaj, čekaj, a nije lepo igrati sa hranom? Paprika, napad! Au, ajde, 3. Okej, šta si to otkinula? Pa ne znam, bilo mi je crno. A, ajde, 3, 4, 3, 4, sad. O, babita je slatka. Možda i nije, da probamo ovdje. Ajde. Ne znam kako je bazilima da grizam ovdje, ali... O, babita je slatka. Ajde, bazimo bazilke. Još jedan. Inače, sam obožala, nije lijepo pričati s mojim otcima, ali vidite, kad mama i teta peru papriku za zimnicu, i tata, zato što sam rekao teta, peru papriku za zimnicu i mi im jedemo paprike ko glasale. Da, ovo je slatka paprika i sad mi je žao što smo nju pojeli prvu, jer mislim da će nam trebati. Ajde, ti mi zaustavi kako je. Stop, žao. Žuta, žuta, žuta. Ne, ajde zelena. Jo, majko, za nju znamo da je ljuta, ajde. Jo, devo je jako ljuta, devo je kao iz onih crtnih filma koji je jasa ljuta paprika. Išli smo u Afriku da sadimo papriku, znate onu žutu, krivu. Ne, ovo je ipak, ja mislim, finu, ali ljutu. A finu, nisu krivu. Finu. Ajme. Gdje pregatila? 3, 4, hajde. A što si tako malo gricnula, če? Ne. A toliko? Aaaa, nije ljuta! Kada? Nije ljuta! Da moramo ovdje. Nije ljuta. Ljudi, ova paprika nije ljuta! Bože, što sam mislila da je ljuta? Nijem pojela svi dalje. Okej. Ja sam bilo osjećaj da je ova preljuta, a onda su ova i ova vađa. Ne, ova je ljuta, Nađa. Nađa jeste. Nađa meni jeste. Ma nije. Znači, jedan dam je jako ljut. Prvo ovo ovdje. Ja ti kažem ljuto. Pa ja ti kažem, možda probam ovo da bi bilo ljuto. Ja možem, majko moja. A ljuto ti je. Znači, nije to li... Probaj! Glidni ovo! Ovo glidni! Ne znam. I daj, možeš da nisam lijepo griznula? Grizni to unutra, ajde, grizni to. Nije. Ljuto, ljuto! Jer, da prvo ovo, možeš da ovo unutra. Gleda mi jezik. No, ovo nije, da mi je. Mekuz mi, mekuz mi, bolje. Aaaa! I dalje, i dalje, i dalje. Mekuz, mekuz. Jesi sigurno? Ja! Znači kao mi gleda jezike.
Viš kako smiruje? Pa ne smiruje, meni ne smiruje! A jedna mi je ostavila ovaj krem minulu kao da se slažem kao... I daj mi je ljuto! Ja sam tako ljuto. I vidiš da ipak mora da se probaju ove koščice. Okej, izvinjavam se, bila se prava, bac pet. Čo? Aaaa! I šta ćemo dalje? Aj sad ti meni zaustavi. Pa ne, možda mi prešto. Opet zelena. Aj, probam. A u ljudi, znam da ima paprika koja su ovdje ljute, jer ja kad sam bila s dedom sam jela samo taj deo paprike i bio je ljut. Okej. Živi! Dete, ovdje je voda, neka prstu. Kako? Čekaj, da opet. Čekaj, voda. Evo, meni onda. Slušaj. Pa to paprika, ajde. Ne znam zašto je vlasti veva ljuta. Nije ljuta. O, hvala Bogu. Ne. Ljudi, nije ljuta. Treći zalogaj. Ja smo tri zalogaja pojeli ove. Da. Jer ja sam... Jedan ovdje još jedan. Ali okej. Da probamo ovu. Koju? A smijete? Da bi se smijeli? Nije, majko, ko zna koliko je ljuta. Au! Pa da mislim da je ova ljuća, ali ne znam. Sve ove male, ne znam, nešto sam strašna. Ajde. A to iko? Pa puno, ajde. Ha. Nije tu. A ovo opet nije ljuta. Ali ovdje je, vjerojatno. Pa nije ljuta. Nije dobro naša. Plakaš. Ljudi, ova paprika mi je... I daj... Ljuto mi je... Mnogo ti to ovo? Si mi debila, vidi ja što kako sam zavljela. Sada pa, ti si cijela. Kad govorimo sve i gore. Da. Mislim da mi je prošlo. Meni ne. Malo mi je prošlo kao. Meni ne. Če najgore malo mi je ovo gornje usne ovdje gori. Meni malo ovdje sve gori, malo mi ceo jezi gori, malo mi je ovdje iza gori grlo, jer sam ja to žvakala pa sam pokušala da progutam i ne mogu da pričam koliko gori. Nemoj to da piješ pivi, mliko. Ajde probavamo. Mogu te Bože da manje. Ja ću sad manje. Ona mi nije zato ljuta, nego velje. Ja ne mogu. Ovo nema šanse kako je meni ljuta. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Ne, ljudi, ja stvarno ne podnosim ljuta. Moj jezik. Mislim da će to mi pomogne. Mi smo pojela, ne znam, tri zalogaje. Nema šanse. A ti si tako je rekao da mora. Nema šanse. Pa ljuta. Nije. Da probamo. Ko još jede papke koji med? Probajte, lepo je. Čekaj. Ljudi, ovo nije prednemaganje. Neko podnosi više ljuto, neko manje. Ja sam stvarno odgrizala skoro sve više nego Nađa. Kako može da se vidi. I meni nekako, mislim ba da je tvoje malo deblja, ali meni je ovo užasno, ja ne mogu da, i u grilo mi ušlo. Oprostila sam joj tri zalogaje od ove, ali ovo pojede tri zalogaje. Pa nisi ni ti pojela ovu tri zalogaje. Jesam, ovo jesam. Iako se posle ovoga ne budemo izboraćala jer jedemo med, papriku, mlijeko i vodu. Ja stvarno. Sad, ovdje znam da su ljute 100%, a znam da nije ljute. Koju ćemo?
papika. To je ona fina, ali žute iz Afrike. Papika, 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 papika. Jo, odajte mi u ovo. Možda je ovo to. Ađo! Sramota mi. Ja ovo neću da isječem, samo da znaš. A? Neću da isječem ovo. Ja ću ovo da pravim. A nemoj ti isječeš maljnice za moj ljubav. Ajde, tri. Ode gore grizim, tri, četiri. Umi jedan za ovdje? Da, ja sam za ovdje dva. Aha, prije. Jako je ponosim ljuto, ovo mi je bilo preljuto. Au, crven ti jezik. Na teku ti jezik. Kako je lijepo u sve paprike. Mogla bi da živim. Šalim se. Ovo, ovo. Wow. Posljednja paprika. Za koju smo pa skoro sigurni da je ljuta. Hajde da je probamo. Nijem. Nemoj ići toliko daleko. Bolje mi da se tu zaljutim i da moram ovdje prebiti. Ovdje sam par seminki. A nisam ga još ne ljuta. To je tek kad... ljuta? Ne. Ljudi, nije ljuta. Bog ne spogleda. Kako je moguće? Kako je moguće da nije ljuta? Mislim da deda jede ovako. Ja mislim da jede ove. Ne, ne, ove svete znam. Oni su ljute. Nije. Nije? Nije ljuta! Ljudi, nije ljuta! Jest! Ali ovo mi je najljepši od svih. Najslađe. A ova je preljuta. Nije ukusna. Ta je preljuta i ova. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno lajkujte, ako volite paprike, lajkujte, ako ne volite paprike, lajkujte, ako vam je bilo žao nas, lajkujte. Tako da, lajk, širujte ovaj video da ga što više ljudi vide. Hvala vam.